znači. To je to, Poni! Spremite se za najveću proslavu koju ste ikada videli! O, Šećeru, da su mama i tata tu, bili bi stvarno ponosni na tebe. O, hvala, Applejack. Idi sad i zabavljaj se sa svojim Crusadersima. Baš sam ponosna, druže mali, naučila sam ponešto. Ti si inspirisala sve oko sebe, meni pokazala put. Jer sa sebi ponos uvek lesbi, jer to ste vi, glasno ćemo pevati. Jer ste saznali šta svako obeležje znači. Pa šta kažete, Crusadersi? Je li bilo vredno čekati ova slatka obeležja ili ne? Da, jedva čekam da vidim kome ćemo sledećem da pomognemo. Od početka bile smo mi Crusadersa samo 3. Šta u srcu imamo, svoju sudbinu tražimo. I evo sad smo tu, na put svoj krećemo mi. U avanturu bez kraja baš svi mi imamo. Slatko obeležje to da drugima baš svakom ruku pružimo. Jer smo saznali